Viku, hajdemo! Naravno da je čisto. Smrta i smucalo su na maskem balu. Kakav svinjac! Odvratno je. Ovde može da se igra žumurke bez problema. Ovde može svega da se igra. Moramo da smislimo kako da im napakostimo. Mislila sam da im sakrijemo neke stvari, ali... Da, ali ne bi ni primetili. Ne bi. Nikada nisam videla životinju sličnu tebi. Ja sam Kuna. Pobegao sam sa ljudske farme. Da li i vi životinje slične vama držite u kavezima, a? Naravno da ne. Ne shvatam, zašto ti je Smrda ovo uradio? Ha? Au! Au! Ovo je baš brzo. Nije ni čudo, ni meni se ovde ne sviđa. Hajdemo odavde. Imaš pravo, hajdemo. Ja. Nisam im se ni zahvalio. Te lasice. Da mi ih je samo uhvatiti. Ko hoće da se igra ćorave bake? Ja! Tina, ti si prva. Traži me. Traži me. Okreni se. Zar ne vidiš? Ovde sam. Traži me. Traži me. Okreni se. Zar ne vidiš? Ovde sam. Traži me. Ovde sam. Aha, ovaj miris mi je poznat. Verovatno jedna od lasica. Dobar pogodak, Tina. Samo tako nastavi. A ti si na redu. Traži me. Traži me. Okreni se. Zar ne vidiš? Ovde sam. Traži me. Traži me. Okreni se. Zar ne vidiš? Ovde sam. Traži me. Ovde sam. Aha, imam te. Ti si... Ti... Kako si... Izvini. Ko si ti? Ne poznajem te. Izvini, moram da uhvatim nekog drugog. Ko je ugasio svetlo? Ko je ugasio? Lasice. Lasice.
Vidi, on je bolestan, bolestan je! To je on, sigurno. Ta zaraza. O, Platone, strah me je. Videli smo, pena mu je izlazila na usta, časna reč. Polako, smirite se. Tišina! Ovako, ako je ta životinja zaista bolesna, onda je cela šuma u opasnosti. I to je sve moja krivica. Šta ste rekle? Hteli smo da napakostimo smrdi izmucalu. Zato što oni uvek napakoste nama. Svi nismo pronašli tu životinju u kavezu. I ja sam je pustila napolje. Smrda mora da ga je zatvorio da ne bi širio zarazu po šumi. Ovaj put je učinio pravu stvar. A sada je Smrda taj koji je ugrižen. Morat ćemo da uhvatimo tu jadnu životinju pre nego što grize još nekoga. Čudan osjećaj, ali mi je žao smrde i smucala. Hajdemo. Zače, ovo mi ne miriše na dobro. U pravu si, Platone. O, šta smo to uradili? Ovo će ga prevariti, šefe, zar ne? Haha! Uspelo je! Haha, za sada. Uskoro će mrak. Hajde da postavimo zamku. Kreći. Hej, a je li on stvarno bolestan? Naravno da nije. Da je on bolestan, već bih bio i ja. O da, ugrizao te. O da, tako je. I medvedi su to videli. Morat ćeš sam da postaviš zamku. I zapamti, sa puno prepreka. Šta? Ej! Super! Hej, bolje da krenemo. Sada? Dobra ideja, lasice, ali me nikada nećete uhvatiti. Bežite, i on je zarazan. Bežimo! Ovo mi se dopada. Stvarno se upecao na ovo, a? Šta mi si smuzalo? Hvala nebesima. Daj da vidim, daj da vidim, daj da vidim. Misija obavljena. Dobro, a sada da ga vidimo. Smiri se, druže, ne ideš nigde osim nazad u tvoj kavez. Samo kada te se dočepam. Kakva loša narav.
najteži deo posla je obavljen. Evo šta ćemo. Samo zato što je gost prerano napustio zabavu, ne znači da preostala hrana ne treba da se pojede. Sve ću to doneti u jazbinu, a onda ću doneti kavez, ubaciti unutra našeg drugara i napravit ćemo kod kuće žurku za našu dušu. Znači, ti ćeš otići po hranu, odneti je kući i vratit ćeš se ovde po kavez. Jel' tako? Tako je. Stižem što brže mogu. Gde je taj Smrda? Jedva čekam da se dokopam svih tih poslastica. I ja, kada medvedi prave zabavu, hrana je najbolja. I kada samo pomislim da za sve to mogu da zahvalim tebi. Ostavi ga na miru, Smucalo. Ti si veći tiranin od ljudi. Zar te cela situacija ne čini bolesnim? Sliniša i ja smo te sami uhvatili bez ičije pomoći. Smrda nije ni bio ovde. Mi smo mnogo pametniji nego što drugi misle. Ili možda uopšte nismo pametni. I tako, tek što sam se poradovao da sam uspeo da pobegnem sa te užasne farme, uhvatio me Smrda i strpao u kavez. Ali zbog čega? Hteo je da me ponovo proda ljudima, jer smo mi vrlo skupoceni. Stvarno? Oni prave kapute od našeg krzna. Kapute? Misliš Tako je. Neverovatno. Prvo ljudi, a onda lasice. A još smo i pomislili da si bolestan. Žao nam je, Marko. Nije to vašom krivicom. Ja sam isto to pomislio kada sam ugledao svu onu penu. Smrda će morati da odgovori na mnoga pitanja. I to s mesta. Na sva pitanja hoću odgovor. Hajdemo. Smrdo! Jesi li unutra? Smucalo? O, ja zaboravio. Smucalo. Hvala nebesima da si došao. Iščašio sam šapu i jedva hodam. Ne. Ma nije moguće. Držite ga. Kažeš da si iščašio šapu, a? Lagao sam. I uzeo si našu hranu. Ne. Lažeš, a kavez, vreme je da platiš za sva nedela. O ne, molim vas, nemojte, ne. Opet si me prevario. A sada mislim da naš najnoviji stanovnik i večerašnji počasni gost treba ponovo da otvori zabavu. Da li se slažete? Da, super je. Neka zabava počne! Sjajno, kako treba. Baš imaš stila. Pomeri se. Kako vidiš da nema mesta? Pa da, nema jer si se prejeo. Najeo si se poslastica koje su bile za sve. Tako ti treba. Znaš nešto u vezi mene? Da, šta u vezi tebe? Aj.